Pravi si ono, vesele 90-te, znači vidi kakav šmele. Ali vidi, mora da bude sve u fulu. Kakav šmele u fulu, znači nema, sine. Leva ruka da si rade. Ne, to su one, znaš, sad si okrenut kao glavom ka meni, a ko zna gde gledaš, ovamo ima i neki devojaka i to, ko zna koga ti šmekaš i šta gledaš, znači. Ne, dobro je, dobro, okolina je vrhunska. Jeste. Ej, pa gde si bre, Ivane, čoveče? Ti sa 200 na sat dao pun gas na 300 na sat. 300 na sat, da. Da. Tako da promovišemo sad sve to, bio sam u Temišvaru, imao sam veliki nastup, dobio sam neku nagradu, u smislu najslušanijih popevača u zadnjih godinu dana na tom radiju koji je inače radio za Banat radio, koji je Banat Link, koji je radio za našu dijasporu koja živi u, ne mogu ako ovo, da. Koja živi u, u Rumuniji, tako da bilo je lepo i baš je bilo onako jedno divno iskustvo. Kako su braća Rumuni reagovali na 300 na sat? Pa onako, vrlo čudno, međutim, to je taka vajba. Ja ono kuklina sam neke na sceni, tako da ono, pa dobro, to je nekako deo moje ličnosti i taj temperament moj, to je neprevaziđeno. Ja se osjećam kod imam još 25 godine, tako da ono, uopšte nije važno šta se izvodi. Ako ima neki dobar vajb, ako ima nešto onako što je interesantno za ljude, meni to onako povuče samo po sebi i onda stvarno nemam problem sa izvođenjem i sa pevanjem i sve to, zato što živim tako tim nekim sportskim životom. Jeste. I gledaj sad ovo, sad si rekao da se osjećaš mladoliko. Sad u ovom trenutku prave koncert, recimo, ne znam, u dvorani Nući, Zera, ne znam, Vojaž i ostali, De Singerica. Ovamo u recimo, Komak dvorani, u Komak areni, ili kako već, Šark arena, šta li je već sada, ne znam, Brena, Ceca, nemam pojma, ajde sad da kažemo, ovako, starija garda pevača. Da, sad. Na čiji bi ti koncert otišao? Ako se već osjećaš mladoliko. Pa dobro, da, šta znam, ono, mislim, ipak je bliže ovo, mislim, moje godište, znaš, Ceca, Breni, tako. Znači, otišao bi više kod njih, preko njih? Pa, mislim, ne bi, ja generalno ne idem na koncerte, znaš, tako da, ali sigurno bi, ono, to je nekako bliže, družili smo se, živili zajedno, putovali zajedno celim svetom i tako dalje. Gde si putovao sa Cecom? Pa dobro, sa Cecom sam, znao sam i Jarkana i sve to, bili smo čak i na svadbi i tako, mislim, imali smo zajedničke koncerte, pa jedno... Čekaj, ti si bio kod Cece na svadbi? Da, nisam da. To... Aha, dobro, kako je bilo? Ajde, piši mi, molim te. Izašla neka slika, predno mesec. Eto, pitao sam te, izvini, ovo prethodno pitanje zbog toga što nekako dosta se polemiše u medijima o tome kako, bez obzira što su mladi sada popularni, to ipak i dalje, Brena je jednom prilikom izjavila kako starija garda drži lekcije. Pa zbog toga sam te više... Intrigantno im je sve to, naravno, zato što nisu doživljavali takve neke stvari. Jeste. A sad ćemo da pominjemo svadbu. A da, to je bilo stvarno onako na ono, mislim, to je bilo ono... spektakl, prvo bilo je ono čar da te neko pozove tako, baš na svadbu da dođeš i to. A onda smo bili u frci, šta ćemo da kupimo, kapir. Tu je Arkan, tu je komandant, mi smo razvali više Željko. Šta si kupio tada Arkanu za pokon? Ja se sećam, pošto smo Željko i ja bili specijalni gosti na svadbi, pozvani baš onako da budemo kao prijatelji, ne da pevamo. Čekaj, ko? Željko Šašić. Šašić, aha, dobro. Ja kažem Željko, rekao druži, Željko, šta ćemo da kupimo, znaš. Ja kažem, Željko isto u frci, ja kažem, imam ja drugaricu i Jagodu, ona drži antikvarnicu i mi ćemo tamo dodamo i kupit ćemo po jedan poklon koji je dostojan takvo spektakl, ono spirili tamo da to što bude vrednije, da to bude lepo, da bude unikatnije, tako da u principu Jel mu se dopao poklon? Pa jes, oni su bili ono cool, ono bilo je, to su nekako, kako bih ti rekao, to se nije gledalo tako, znaš, ono, ko će šta da donese, naravno da je to sve rađeno iz nekog poštovanja, ali ipak je ono bilo u tom momentu nekako i takako lepo da ti budeš kao deo te priče. Mnogo je srednjaka je bilo tada kolega tvojih na svadbi, to je stvarno bila jedna gala svadba velika. Ali mi smo tu došli stvarno kao klinci koji smo tek ono počeli da pravimo te velike hitove i tako. I s druge strane isto mi smo na tim povratničkim koncertima, kada je Ceca on pravila prvi u Pioniru, a posle toga Tašmajne bili specijalni gosti naš. Da. I pevali smo On gori mori od 200 na sat i to je isto ono nešto što ne može se zaboraviti još nikad. Ipak je to i početak karijere i tako. Tako da smo u nekom smislu uvijek imali te neke super prijateljske odnose i ne znam, stvarno ono. A čekaj, daj mi neko, je li bilo nekih situacija na svadbi, ovako koje možda do sada nismo znali, nisu izašle u javnost? Pa, izašla je slika, recimo, sedimo ja, u stvari stojimo, ne? Aha. Mislim, Joca Amsterdam, pored mene, onda Banana,
to su sad neki... Nevjerojatno kako ste Manda, svi tad bili, Manda, svi ste bili pod istim, da, ono. Da, da, svi, ko je još bio? Da nije bilo to razlike kao ko se s kim druži, ovaj neće s ovim, svi ste pa nekako, ne, čini mi se, bili... Pa dobro, to je tako, takvo... To je bilo druženje zapravo jedno veliko, znaš... Jeste, jeste, i njime prijelo ljudima... I opasni momci je strada i... Pa ljudima sa druge strane zakona je prijelo da budu ovaj, sa ljudima koji se bave umetnošću. Nije bilo bitno ovaj, i nije, nikako nisu ulazili u njihov džep. Da, da, da. Niti su koristili to, ko što se danas koristi, jer vidimo da je globalno ovaj, znači... menadžeri od ovih klinaca, meni je žao što je to tako, ovaj, su i takako agresivni i moraju da pevaju za njih, moraju da im daju određeni deo novca i to sigurno tad su, novca. Da kažemo, opasni momci vama čuvali pomagali, čuvali su vas. Preporučivali, da god su imali nekoga od prijatelja, ovaj, nikad im nije palo na pamet da nam traže mm-hmm. neke pare i tako dalje, to je bilo ispod časti, znaš, jer su oni imali svoje biznise, znaš. Da. Mislim, biznise sa one strane ili neki ljudi koji su već bili bogati pa su nas zvali da pevamo za njih, ne da bi nam uzeli pare i tako dalje, nego da im je bilo im je lepo da provedu sa nama neko vreme, jer je tu bilo uvek veselo, uvek lepih devojaka, uvek nekako nešto što ih je tih sad, dva, tri vremena odvajalo od svakodnevnog života, jer se živelo od dana za sutra i oni sami nisu znali da će da prožive sutrašnji dan. Da, jasno, to su bila baš ono luda vremena tada. Tako da dosta njih danas i nije nažalost živo, ali prosto ja kad se setim kako su oni bili ove, darežljivi prema nama i šta smo mi sve dobijali, kakve poklone od kola, pa preko ono, znaš, skineti zlatan lanac, biti poklone, satovi. To su neke stvari koje, znaš, u današnje vreme vidimo samo ono opaljuju kao po čelu, ono, znaš, ono, seljački što može, ono, kao da se pokaže i to. Koliko dao, znaš, ono, pet glava, pa pokaže prvo svi da vide, pa onda mu zalepi na čelo. Tako da, ovaj, mi nismo bili s te priče stvarno. Jasno. Hvala im na svemu tome, jer su bili, ono, pravo gospoda. Znači, kad dođe da ti da pare, ono, stavi tamo negde kod klavijaturista i to. I ti vidiš, iznenadiš se, znaš, recimo, Idi mukom, a pesma koja je bila da. Legendarna. Ona je bila vezana za ratni period, znaš, ono, Idi muku, idi sad od nas i to sve, svi ljudi koji su preživali to bombardovanje, ne znam, posle toga bili možda u nekim ratovima i tako dalje, su doživljavali to kao neku svoju ličnu satisfakciju. Jasno. I onda kad je sve to njima prošlo, on dođe da čuje tu pesmu i ode. Ništa mm-hmm. drugo ne interesuje, samo ta pesma. Da li su se tada pojedini estradnjaci plašili Cece? S obzirom to da je bila sa Arkanom, da li je bilo nekih... Pa dobro, bilo je svako poštovanje, to je normalno, ali... Ono koje je bio okej, okay, nemaš razloga da se plašiš ti nikom, mislim. Mm-hmm. Imali su svi onako, pa dobro, bilo je zenta, ono ko ne možda. Nije bio dobar, znaš, ono kao. Da, i komandant je bio onako baš autoritativan, znaš. Da. Sjeća se dobro, jednom sam se nešto ofarbao, ono, on kaže, Ivane, kaže, šta ti je, si lud, kaže, si prolupo, znaš, kad se drogiraš i to. To je kad si šatirao se, jel, u nešto plavo? Da, i šatirao se bio nešto i bila je dodela Oscara, znaš, u Savo centru, prepom, pet soma ljudi i to. I ja dođem i kaže, šta se to dešava? Ja kažem, ma malo kao performans, kad ovo sad će ti da budeš iz ovog frizera, ovog mog dekija. I kaže, deki, šta si mu to uradio, znaš? Sutra kaže, daj, kaže, vrati mu normalno, brate, nije još vreme za te gluposti. Ili recimo ono, dali bi prava naše gaće, pa su da. Prvi spot ono, sa onim, kad su skinuli se u bokseri su, nije to bilo tako strašno. Ali bilo je odmah raport i to ovaj, kod komandanta za ponašanje. Vodilo stvarno, se, da, vodilo se. Znači, vodilo on je, Arkan je zvao i tap 011, ili šta je bilo to, kako je to bilo? Pa ne, mislim da je zvao on sad nešto tu da drži, nego prosto nešto što je bilo neprimjereno za televiziju tada. Nije mogu da prođe. Da, ili ako da, se napiješ negdje, izubiješ se na nekoj tezgi i to sve, tih sledećih 3 mjeseca, znači nema, no kakvi 3, nego prvo što više nemaš ono, ovaj, svi te raspričaju tamo da si ovakav, onakav, da se ovaj, da nisi baš u vinku, da si neozbiljan, da si neodgovoran i tako. Da, moraju neki red da se zna zapravo ponašanja i ostalo. Mi smo sad drugačije, mislim, potpuno smo drugačije vaspitani. Sad je cool da dođeš ono, urađen, da si što ono ekstra. Kako bi Arkan ali, danas i recimo i ti, eto i oca Amsterdam i ostali reagovali, da mogu da singericu recimo da vide sad, šta misliš? Da, to je džus dobro definisano, kao kad bi nekog oni opalili, ovaj, on opalio papučom po glavi, ovaj, patikom po glavi, onda bi na njega naletalo jedno na 400 patika, bojim se možda i na čega više, nešto. Tako da, svi danas možemo da se
ponušamo kako hoćemo. Vreme... Da li je to dobro ili loše, po tvojom mišljenju? Po mom mišlju, postulate neki treba da postoje. Mislim da ovo previše anarhično. Sad ja ne budem kao neki kritičar i to sve. Ali međutim, vidio sam vojaža pre neki dan i sedao je sa devojkom, to je jedno divno vaspitano dete. Tako da i među njima ima razlika. I ima kako da ne. Vnuć je isto divan, znači svi su oni super, ja desingerice super. Mislim, svi oni imaju svoje, sad kakav je način prikazivanja, verovatno da ne možemo sad... Show, to je više... To je sada show i drugo, isto je neka nova vrsta muzike. Nešto. Da. Sada, i mi smo bili nova vrsta muzike. Jeste. Pričat ćemo sad i o muzici, osvrnut ćemo se i na Eurosong. Samo me zanima, da li si ti donekle, ti si bio u tom vremenu, čini mi se, pevo si kad su Šijan i Goca Božinovska bili u ljubavnoj vezi, jel tako? Jesi ti zahvatio malo to vreme? Da, jesi? Družili smo se onom sa Šijan. E, to me zanima. Sada se jednom... Kažu da su tad mnoge žene bile ljubomorne na Gocu. Što je bila sa njim. A i mnogi muškarci su bili ljubomori jer Goca lepotica. Ja sad će me nešto ugralo u Jugoslaviji, znaš. I ja neku ribu počne nešto da napadam ovo, ono, znaš, pored njega, znaš. A oni su me gotivili isto. A ne, sedno, znaš, tamo sa nama, ko se družio Šijan, ne znam, tad se učinski, što se tako ne čungam, ono. Onda dođemo tamo, bio je u most na Dedinju. Tu svi sednemo i oko, ajde, dođu imamo pevača, ono, dođu da im dovedemo ribita, znaš. I ja sad nešto napao jednu klinku, znaš, i on, a vada on pre toga nešto već ušao u komunikaciju, sve onako uština, znaš, dole za Butinu, i ja gledam šta ti je. On kaže, skloni se, kaže, mali, nemoj da, znaš, kao, ja rekao, maturi, znaš, rekao, idem ja skoro na drugu stranu, znaš, izvini. A ja sam odmio zaletao na tu klinku, znaš. Jeste. Bila neka lepa devojka. Znači i ono... Tako da je bilo sve kroz zezanje, ništa nije to bilo ono kao, ej, nema... A sad ko doživimo u Afganistanu, ja. Da. Ribu, znaš, nemoj s onom, znaš, to mi je ono, nevjerovatno, znaš. Ovo i to me dosta puta koštalo, ovaj, kako se vreme menjalo i tako dalje, kako su gazde postale nešto kao bitnije i tako dalje u svom selu i to da se nalaze. Meni je sve vreme to, znaš, dođe riba oko tebe, a oni sad, valjda oni hoće da budu glavni na društvu i one su došle tu nas da gledaju, znaš, mi ćemo da budemo tih sat vremena, da ćemo nikad više dođe. Međutim, ako sedno one sa tobom, onda on zove drugu diskoteku, kao nemoj da ga zovete, on je ovakav, onako, nešto, kad sam čuo. Da, katastrofa. A čekaj, molim se vratiti. Afganistan, klasično. Da, vratiti samo na... Mi smo kao liberal, sve ovo, ono, u stvari, ono, užas. A zato je klincima super. Zato što su oni organizovani i nastupaju po zajedno 5-6 njih i uvijek ih neko vodi, neki menadžer, oni uvijek imaju... Drugačije je prosto sad to organizovano, da. I neki imaju ribe, i neki imaju, nek se zabavaju, nek rade šta hoće. Ja ih skroz podržavam, jer mi smo takvi bili isto. Čekaj, aj sad ovako samo iskreno mi reci. Da. Goca je bila sa Šijanom tada. Da li je Šijan varao Gocu? Ma to nemam pojma. Pa mislim, znaš sam po klubovima, ti si pevao, ne, pa oni su bili, nisu oni bili u tom fazonu. Sad ti je baš sve da znaš o tim ljudima. pa dobro, mislim, znam, ali dolazili su u tvoje nastupe, znaš. Ne možeš to, pa ne možeš to da... To su bili šmekeri koji to rade, razumiješ. I ako rade, niko ne znaš. Da. I to je bilo transparentno, kao paparaco. I to meni se paparaco pojavio prvi po 2001. godine. Nisam ni ja znao šta se dešavalo. Uglavnom, nešto sam sve zaigrao. Ja mislim, to je bilo odlična slika, razumiješ, ovaj aparatom, ono, za tu proslavu, pa da imaš slike, znaš, proslavu. Da. I ja izađem sve to, ovo kao, imam se zaigra s nekom, znaš, pleše, kao prljavi ples, ono, mi se malo, znaš, onako žešće, ono, i to kad sam vidio, ja sam, eto, to je moj prvi doživljaj, znaš. Jeste. Tako da nije toga bilo, nije bilo toga i to nije postalo, znaš. Da. A i ne da je Bože da je bilo, vjerojatno bi ja više su slikali, znaš, ali... Bilo bi svašta, sigurno. Bilo bi ono malo, ajde, ideš u Erdut jedno 6 mjeseci, pa ideš malo, da voziš biciklice i tako dalje. Da. Samo te regrutuje, znaš. Jeste. E, moram i ovo da te pitam. Dobro, svi znamo za tvoju vezu sa Marijom Milošević, ali nećemo sa to, nego da li si čuo da se politički aktivirao i sin od Marka? Da ti kažem, meni je ono politika, ono, mislim, ja podržavam sve ono što je dobro za Srbiju, ali stvarno ja politiku ne volim. Aha. Toliko mi se to nekako... Ne, rekao, da li si ispratio možda jedan fin, jako fin, dobar dečko? Pa ne znam. Ušao je u politiku, eto, na neki način hoće dedu da nastavi. Pa svako skupe svoje pojene, to je sve biznis, znači, s jedne i s druge strane. Jel misliš da... Tu nema više ideala i tako da, neki ideali su postali onda tih 90-ih kad su bili
ratovi kad ovaj smo svi želi da bude neki mir, sve to što pre završi. Međutim, danas ono vidiš da je to ono globalno. Ja stvarno se ne razumem u te ovaj, kako bih rekao, procese globalizacije, sve to. I ovaj samo neka je mir i tako i neka je normalno svima, na tebe da bude mržnje čak i između Zvezde i Partizana, znaš ono. Jeste. Ako ljudi drugačije misle, ako misle da ovaj, da nešto ne odgovara, svaka kritika je okej. Bravo. To je potpuno ono, transparentno i treba tako da bude. Ali politika je dosta umešala prste. To je taj pluralizam. Umešala je prste i u Eurosong. Da. Jesi ispratio Eurosong, kako ti se sve to čini? Pa dobro, mislim da je manifestacija onako dobija sve više na promociji nekih drugih vrednosti naš najmanje pesama. Šokiran si verovatno. Pa nisam ja nešto šokiran, to je već poznato ono, za njih par godina, 10 godina i tako. Ko ide, kako ide, sve to, ali ako je već tako manifestacija, ovaj, opet ne mogu nikoga da optužujem, niti ja imam pravo da sudim nekome, ako se to nekome dopada, ako se mali sviđa ovaj u suknici, ovaj što je pobedio, vrate nekoga, nosi suknju, kaže da je ono, ima te nokte i to sve. Meni se to ne sviđa, ali ljudima se to sviđa, da se to sad namećem, čini mi se malo više namećem. Šta misliš, da li bi tako ovaj, neka taka osoba 90-ih mogla u... Tako bi bila, brate, u šumi na Zvezdari, šest nedelja, ono, vezano za drvo. A samo, izvini, molim te, kako su reagovali ti opasni momci na Karamelu koji je 90-ih godina... Pa nije, svi su ga zezeli, niko, to uvek bilo, pa nije to bilo nikakav ništa, niko nije da. To ono kao, ej, predarčujem, sad ćemo da ti je K i tako dalje, ono, što On je bio isto zvezda u tom periodu velika, znači. Postoji Soul Food, mislim, ono, taj klub i to sve. To je bilo šokantno malo za to vreme, isto da se pojaviš... Pa nije, što Deki Miličić isto pravio spotove vrhuske, tu je bio, no što sad ne nabram da... Možda neko hoće da čuva svoje privatnost, ali... To je uvek bilo. Jasno, znači nisu mu zamerali... Samo ne treba da se sada to nešto nameće pretjerano, što... Jer će to da izazove kontraprodukciju, u smislu da ljudi koji su hetero, će da mrze još više ove što niste. Jeste. Čuvaju, svako neko čuva svoju privatnost, budi tu u 4 sobe i radi što hoćeš. Jeste. Kako bi ti sad... Ne treba baš toliko propagirati, jer se zloupotrebljava, znaš. A to pa ako to prolazi u anarhiju, i ako sad mi to, kao, wow, kao to je baš super, to je sve hajdi haj, to je sve kao ono, ajde sad svi da šetamo gole po ulicama, da se ono prskamo ko prasići, razumiješ, i to sve, kao baš je to lepo biti to i nabijeni i tako dalje, mislim, koji je smisla onda, što si čovek, a nisi recimo pas, mačka ili neka životinja. Jeste. Ko to stvarno radi na svakom češu. Ali gledaj sad ovo, ako recimo, ko je bio tvoj favorit ako izuzmemo Teodoru, pošto je ona nama svima bila ono, da kažeš, manje više svima. Pa Teodora isto nije imala konkretnu pesmu našu. A nije ti se dopala? Pa onako, nije baš. Imala ona boljih pesama u svojoj karijeri. Ono što je bila pesma koja je imala najviše streamova na svetu. Da, Džanom. Mislim da je pesma kao pesma neka bila mogla da bude konkretnija, znaš. Znači tamo. Ti si ipak u ovom Breskvićinom timu, jel? Pa ne, ne znam ni tamo kako bi ona pošla, realno. To je lokal patriotizam. Znam se ona pojavila sa krilima Anđela. Pa dobro, da, možda bi bilo ono tamo, pošto tamo Sodoma i Gomora, ono da bi je spržili, nego bi je, brate, ono, bile bi 28. Da. A možda bi bilo i dobro, tako da ne znam. Mislim, izgubila je smisao ta Eurovizija malo. A ko ti je bio favorit? Pa šta znam, ovi iz Hrvatske su bili super. Nino Cmali je super. Čak i Grkinja je bilo super. Ona mi je bila okej. Francuza nisam dovoljno čuo, kažu da je otpao super pesmu. Jeste, Francuz je bio super, aha. Da, ali, eto vidiš, ta Eurovizija postala da je ozbiljna propaganda. Jeste, jeste. Bilo frka oko Jevrike, oko Izraela. Mislim, sve se koristuje neke kampanje, ono, mislim, što nam je veze sa nekako sa muzikom. Da. Kako bi ti reagovao da sad, recimo, dođe neki kolega sa javne scene i da ti kaže, ja sam nebinarna osoba. Šta znači to nebinarna? Pa da, nije ni muško, ni žensko, nego pa dobro, kao ono. Ima toga, pa... Mo samo nemoj da čini nikako zlo nikom, to je okej. Okay. Šta ćeš? Da. Kako bi ti reagovao? Šta misliš, ima takvih kod nas na estradi? A da se još uvek nisu na TikToku javno. Na TikToku se učio neki dečko bio. Kaže, ja sam tako i tako. Pa rekao, kakav problem imaš ti? Ja baš ono kao psiholog počinu se. Kako ti ćeš izvutre se? Ti si sad postao TikToker ovaj psiholog. Ne, nekad ja. Ne, majke mi imam ja. Meni je ono,
lepo da napravim, recimo live, nekad jednom nedelju u 90. puštam ovo, ono i tako da, i to mi je mnogo lepo, što mi je dosadno kući, ne zbog pare i to sve, ono, kako se zove, oni, Saint Rose i to. Da, da, da. Ja sam to mislio da to je neka sveta ružita, ono, kad cupte. Da, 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 jest, jest. Ali, ovaj, i onda se uključio on i kem, brate, šta si ti, znaš, ovaj, i, znaš, gleda da ga ispitujem, gdje si muškarč, znači, ali to su osobe, vjerojatno, koje su negdje tu poremećene u tom svom nekom hormonskom, ovaj, kako bih rekao, raspodeli kad ih je Bog stvarao, tako da ne možeš da okriviš na te ljude. Da. Ako nisu nasilni, sigurno je bolji takav neki da ti sedi tu da priča sa njim nego neki heter koji je nasilan, koji će da bije, koji bije na ženu, koji će da maltretira deca i tako da. Jasno, jasno. Meni je to uvek tako bilo, ja sam bežao uvek i družio se sa ljudima koji su mi rodoljubivi. Jasno, da. Nikada ono što treba da se, znači, izražava, pretera, jer sam tad putao po svetu i sam puno na te lapare koje su imali po 100-200 hiljada ljudi, po milion ljudi u Beču, u Parizu i tako dalje. To su događaje koji su bili za mene onako top, ono, naš, ono, furi kamioni, puno muzike, zezanje, imaš ih kako hoćeš, muvaš ih, totalno ludilo, tako da, da je taj dan uvek bio, mislim, ja to, ja sam to tako vidio, znaš. Jasno, posle što se to zloupotrebilo, jer ovde kod nas se živo zloupotrebljava, ovaj, da bi se uzela neka lova, kinta, neki, valjda ti... Čekaj, znači ti misliš da... Ti neke nevladine organizacije dobiju kintu. Pa to je isto politizovano sve. Pa zato ti kažem, znači... Ti misliš da kako se zove, na našoj estradnoj sceni postoje nebinarne osobe koje se samo još uvek nisu javno izjasnile da su to? O to sad ja nemam pojma, da ti kažem. Bio je onaj, ne znam, stvarno nemam pojma. Ne mogu da se opredelim ko je sad... Misliš ko je homoseksualac, ko nije... Pa ne, ko je ono, ko je ono? Ko je ovaj, trećica. Da. To mi je ono malo preteraje sa toj priči, znaš. Mislim da i to može se izlučiti, znaš. I da nema potrebno, zaslužuje to toliku tematiku. Ne znam zašto se toliko priča o tom srednjem. Pa da potrebno je sad interesantno, znaš. O tom srednjem rodu. Znači, nama sve što je inovativno i sve što je, znaš, kao, što će da izintrigira kao, znaš, ono, neki komentar i za klik taj, ono, kao, ajmo da pričamo o tome. Jeste. Niko nema prava da priča o tome. Mislim, pogotovo mi koji se ne razumemo to. Da. Kako ja mogu da se razumemo nešto što je za mene i što nije prirodno? To nije prirodno. Ali kada ti vidiš, sad, recimo, bolest, Nemu, kada vidiš Nemu, sad Švajcarca, koji se izjasnio kao ono, pa to šta bi ti rekao, je li on ono ili je on ipak muškarac? Da, mislim, nemam pojma, mislim da je to pomodarstvo po meni. Ono, kao šta u suknji si izašao, znaš, kao ono si, imaš nokte i to sve, mislim. Znaš, to nije dobar, nije to dobar primjer za, ni za devojčice, ni za muškarce. Ni za muškarce, dobro. Ne bih ja puro da to kao je to normalno. I samo mi reci, molim te ovo... Ako si heter, ti si heter, ako si homo, ti si to, ako si ovaj... A sad ono i to, mislim. Šta znači to ti? Znači, nisi niko ništa. Pa, tako se izjašnjava kao neki treći rod, nešto. Pa, to je fora, razumiješ, to je sad kao in. Neki trend. Ako će to meni sad na 30 sad da donesem sad, recimo, sa spotom popularnost, znači ja sam binan, kako skažeš? Binarni, ne binarni i tako dalje. Ja, brate, binan, a šta je binan? Šta to je reci matematika? Mi, ne, zašto pitaš binan, da poima neka šta samo, ima? Samo bih te pitao ovo. To je Pitagorina teorema. Eto, to su sad već neke teme, otišli smo predaleko. Binan, ne, reci mi samo, molim te. Binan je neka formula u matematici. Ima i toga. Kako je avatar, što uzimaju avatar film o čistoj ljubavi. A sad uzimaju kao avatar u toj digitali kao da možeš... Pa jeste, kažu ljudi sa plavim očima su vanzemaljice, evo ti imaš plave oči, pa sad, ja možda si ti vanzemaljac, pa mi... Profesor je to dobro. 100% došao sam. 100% si došao sam. Jolly Jogani te dovezo. Doveo. Bravo. Reci mi ovaj... samo mi sad reci, šta se dešava trenutno, ti si u jednom trenutku bio pred razvodom, jel tako, pa šta se umeđu vremenu izdešavalo? Sve je super, hvala Bogu. Sad ste okej, jel da, ono? Taj nameštak i to, pa to je sve vezano za taj reality, to sve da bi se napravio taj neki kao interesantan catch u gledanju, razumiješ, ovaj, bilo koje te formacije. Ovaj. Dobro, ljudi su, možda ajde kažemo i poverovali, negdje da si ti stvarno bio zaljubio u nju? A ne, ja mogu puno da pričam o tome, živio smo pakao i onda stvarno ne bi volio da pričam o tome. Ali sad je sve znači okej, okay, jel da, sad ste, da, zajedno ste, mislim, da, i to. Marina, ono i ja i moja deca živimo kao da smo u komuni, znači, živimo gore, dole, na tri sprata, ne znamo da je luđe, znači, moji klinci su, ono, top, družimo se maksimalno, znači, ono, izlazimo zajedno,
Marina isto sada, baš praktično smo bili, ne znam, dva Jelena i to, ono, Skadarlija, volimo da izađemo u pijacu, isto, butik. Volimo da izlazimo, volimo se zazemo i mogu ti reći da mi stvarno nikad nije bilo lepše u životu. Jeste, da, da, da. Malo preko emisiji kad smo bili zajedno. I nemam neke nešto ambicije sad, ono da možda neki bolji malo auto, ono to. Mi treba malo sad, da sadim i ovo motorokice, razumiješ. Iako sam je ono, ono, kako bih rekao, ono, napravio sam ono, ne autotune, nego sam je tunirao da bude brže. Da, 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 aha. Tako da ovaj, u tom kontekstu to je neka sitna zadovoljstva, inače ovako globalno mi smo svi zaista srećni. Ono, odlično, baš mi je drago. Imamo te neke sve postulate koje čine neku osobu srećnom u tom životu, a naravno da je na prvom mjestu zdravlje pre svega. Jasno. A onda imamo i materijalno, smo se ostvarili, imamo lepe mogućnosti za neki normalan život, tako da. Stvarno je lepo, ono. S tim što bi ja možda volao, da imam tu jednu želju da ja imam još jedan desetak nekih novih pesama. Aha. Pa da i te nove pesme budu barem u nekoj ravnoj liniji s ovim starim pesmom iz 90-ih. Pa da bih ja onda mogu sam da napravim jedan koncert, znaš, onako. To, da, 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 jasno. Ta neka neostvarena želja, ali ja mislim... Dobro, slušaj, ti kažem, evo... Mislim, to će mi se isto desiti polako, znaš. Isto, ne želim nešto spec, ali... Malo je kriza realno, za tekstovima trenutno, to sam čuo, pa da, to mi se mnogi volim, šale. Pa da, realno volim to i realno i radimo sad u tom projektu nekom koji je radno dato ime 300 na sata, u stvari to bi bilo kao to neko drugo polovreme, ali ima dosta lepih pesama, znaš. Jasno, jasno, jasno. I mislim da ćemo da uspemo da uradimo, to imamo dobar tim oko sebe. Rubi je tu onako, i ta jedna, to je jedna kuća koja je strana kuća, Papi Music House, oni su investirali dosta toga u mene, ja to nikad nisam nešto jurio. Ali eto i to mi se desilo, tako da ćemo da vidimo nešto. Odlično, da će odlično. Bogu. Znam, Zele, koliko ti voliš to i koliko jeste. Ti želiš meni. Ja čekam ja taj neki koncert pa svi zajedno, ja da džuskamo svi zajedno. A, da, volim, znači, pogotovo mi iz 90-ih, taj dance, što si ti rekao isto malo pre, je bi izrazito odsečen, znači, posle tog 5. oktobra i kao vikali su svi šta je to, turbo folk, vamo tamo, da, šta da, da. Krš, lom, dance, kao ništa to ne valja, a ono, čujem Bajagovica po neki dan komentariše kao to nije bilo. Tu nije bilo ove bendova i tako, bilo i tekako bendova, bilo i tekako dobre svirke, funky svirke, drugačije zvanu. Ali ovaj, neka nas puste da radi. Deset godina su nas bili odsekli, bukvalno. Tek 2011. smo imali onaj koncert u areni. Tačno, tačno. Došlo 20.000 ljudi, videli da se 90. Tačno, sluša. Tačno, da, da. Kad mi Đole Balašić došao i tražio mi koncert pokojni. Tražio mi karte za njegovu čerku. Ja nemoj da pričaš. Jovana, da. Čak je Đole, eto to mogu da kažem, imao svoj koncert u 90-ih i kada je vidio spot koja će se onda džuskam. Aha. Ovo je rekao na sred bine, kaže, gledam ja televiziju i kaže, ja mislim MTV. Kad ja vidim ono naš mali Ivan, hajmo, kaže, jedan veliki aplauz za tako nešto. Znači, da, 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 znaš, da, da, tačno, tačno. To su neke stvari koje su ovaj, neprevaziđene i ne znam, kad ti da... Čola ti da dobro ocenu, znaš, ono kao bravo, mali, super si, ti da Oliver Mandić, ne znam, kaže bravo, kraljina, super si i tako. To su neke stvari koje, ne znam kako danas ove klinice, da li to je uopšte interesuje, mene to interesuje. Čak i Lepa Brena, ono kaže, je li, ko ti, kaže, napisao pesmu o mladosti, znaš? Ja kažem, pa ja. Kaže, ti broj, kaže, mali, kakav ti je pesma, svaka ti čast. I onda mi dođe pregovorim šta treba da radi posle vikenda, 3 dana odmora, 3 dana pre toga. Čak smo nastupali 1000 puta zajedno. Mislim, to su neke stvari koje... Mi smo iz drugog veka, znaš. Iz drugog vreme, druga prosto dimenzija. Je, da, jeste, tačno. Letova, milioni, znaš, ono, putovali smo stalno, nismo bili tu, bili smo ili u avionu ili, ne znam, u onim brzim vozovima preko. Aha. A peže i to, tako da, to je skroz druga dimenzija. Mnogo više ljudi, mnogo više... 10.015, to se sad sve nešto meri na kašiku i to. Mislim, to je bilo normalno. Sad se dosta i dele karte, da ti ja kažem. Pa da, se pune arene. To bilo normalno. Vidi, u svakom slučaju, ja ću, ovaj, kako se zove, ostavim i tu priču za sledeći put onda. Da, izvini da uđemo, se. Ne, da uđemo malo dublje u tu priču, treba će nam više vremena, da znaš. Da, ovaj, da. Ali slušamo tvoju novu pesmu, na YouTube-u mogu da nađu, jel tako? Mogu, Rilović, mogu, soba, Ivan Rilović, 300 na sat na kukucaju. I čekamo nove hitove, čekamo koncert. To jedno čekamo, ovo je samo persiflaža jednako uređeno, čisto da vežemo. Ljudi, podsjetimo, a onda ćemo da pravimo top. Kidamo. Iako Bog da koncert. Kidamo, care moj, bravo. To. Pozdrav svima, ćao.